Evo sad ove godine je bilo vrlo, vrlo specifična situacija. Imali ste viškove električne energije u Evropi i negativnu cenu. Naprimjer, Nemačka je u nekom periodu morala da plaća da neko preuzima struju od nje. E sad, kad Nemačka ima višak, obično i svi drugi imaju višak, je li tako? Niko nije tu sad, to su, na primjer, to je bila situacija sunčano vreme i jak vetar. Zato što ima i sad izgrađeno puno solara. Jun, jul, mesec su bili vrlo sunčani i sad dosta vetra. Isto, e, i pojavili se viškovi. I s tim viškovima vi onda ne znate šta da radite. Sad možete da raskačite te vetroelektrane i to da ne radi, ili ako postoje objekti kao što je ta reverzibilna hidroelektrana Bistrica, onda neka Srbija povlači tu električnu energiju besplatno, puni akumulaciju svoje reverzibilne hidroelektrane i onda tu akumulaciju i tu energiju koristi onda kada te energije nema i kada je ona vrlo skupa. I onda vi na tom samo što prepumpate energiju iz Evrope kod sebe možete jako puno da zaradite. Zašto to znam? Mi to sada radimo jer mi imamo jednu reverzibilnu hidroelektranu jer su neki ljudi pre 40 godina i jače od toga, ovi koji su radili po Libiji, Iraku i ostalima, oni su napravili strategiju kako treba da razvijamo našu energetiku. Pa su pre 40 godina napravili kod Bajine Bašte, pored postojeće hidroelektrane, još jednu, tu reverzibilnu hidroelektranu, pa napravili jezero Zaovine. I tada to niko nije podrazumevao, tada to nije bio projekat koji je bio finansijski isplativ. Tek danas taj projekat dobija puni svoj finansijski efekat, a ekonomski gledano, pošto vi kada radite te kalkulacije, evo za ove koji to, da probam plastično da objasnim ljudima, imate s jedne strane finansijske tokove i finansijski interes. To znači, kada pravite neki posao i kada kalkulišete samo tokove novca, koliko ste uložili, koliko vam se vraća i po finansijskim kriterijumima neki projekat vam je održiv ili isplativ, onda kada vam on posle nekog razumnog roka vrati početnu investiciju i počne da donosi neki prihod. Ekonomska isplativost projekta uopšte ne mora da bude u korelaciji sa finansijskom isplativošću. Ekonomski isplativ projekat može da bude i neki projekat koji je na gubitku sam po sebi, ali koji donosi neku novu vrednost. Pa onda vi iz tih novih vrednosti kupite finansijske benefite, pa kad sve saberete, onda dobijate pozitivno. Naprimer, ajde time da zaključim, da bi bio slikovi do kraja. Hidroelektrana Đerdap ni do dana današnjeg finansijski sebe nije isplatila. To je preobiman projekat. Ogroman projekat. Kad bi gledali samo po cenama struje koja je prodavana, ona sebe nije isplatila. Ali kada uračunate da je pre izgradnje hidroelektrane Đerdap, da nije bila moguća gotovo plovidba kroz Klisuru, da su se lupali trgovački brodovi, da je mnogo vremena su brodovi stajali sa jedne ili s druge strane Klisure i da nije saobraćaj tekao. Kada to ukalkulišete, kada ukalkulišete koliko je robe prošlo umeđu vremenu, onda je taj projekat hiper isplativ. E sad, ovaj Expo 2027 nema ni finansijsku, ni ekonomsku logiku. Nije isplativ ni finansijski, ni ekonomski. I zato mi nismo ni videli ni jedan elaborat o njemu. Zato mi nismo videli čak ni pokušaj da se nešto, ajde da kažem narodski, smuva. Pa da nam kaže, evo, ovo su rezultati. Jer da vidimo rezultate, onda bismo videli gde su nameštanje. Onda bismo mogli da kažemo, pa čekajte ljudi, ste normalni. Pa mislim, o čemu pričate? Nego su oni sve sklonili i sve se svelo na ono što radi, već opet kažem, Željko Mitrović, na to da vi gledate Janjuša u gondoli i mislite da je on u Veneciji, a on u stvari u Šimanovcima na ledini.